I dobrodošli u večeras u stream. Večeras imamo poslije dugog vremena. I svi dobrodošli na stream. I da vidimo kako ćemo da krenemo danas. To je pitanje. Ja danas uzim Skaniju. Skanija je danas u vožnji. Lepo uživajte, smestit ćete. Gledajte ko bude gledao kasnije. Da se odmori lepo. I dobrodošli ponovno u stream. Tek je boss Mirković. Uđemo se smestite, bacite like, subscribe. I tako vozit ćemo večeras konvoj. Krećemo iz Vije na start. Beča. Pa ćemo da vidimo gdje ćemo da stignemo. I pozdravljam naravno sve vozače. Danas je da vidimo poslije dužeg vremena kako se ispadne i stream kako se mi radi, pošto mi je internet katastrofa, tako da će da vidimo. Znači da vidimo kako nam to funkcioniš. Da uključim moju glavnu ekipu sad u Vojcu, na Discordu, možete nas naći na Discord kanalu, uvek ste dobrodošli, novi. Nikakve pravila nisu loša, malo sad odmah, normalno vređenje i to. I tako, uživajte sad u ovom konvoju, ako vam se bude svidjelo. Hvala, evo, pričam malo s njim. Pa si ono nađeš posto, pa... Evo, uzimo te sad u streamu. Evo ga, prvi je upao u stream. Skuter, brate, znači... Katastrofa. Evo, ovako, da pozdravimo večerašnje vozače. Pozdrav za mene kao ja. Pozdrav za... Bukija, našeg legendu. Pozdrav za Cileta, dobrodošao nam Cile. Za Alberta Skutera isto pozdrav. Za Bjoštana koji još nije stigao, i za njega pozdrav. Za Slobu koji isto nije stigao još, i za njega veliki pozdrav. I živi zravno pijem. Mi ćemo ovako već razvozimo mali konvoj. Bolje manji konvoj, manji problemi. I tako, mi možemo da krenemo. Da vidimo, da to čekamo. Pozdrav iza gledalce, ako ima neko. Pa teško nemoj. Nek se javi u chatu. Nek nas pozdravi. Pozdrav za gledalce, sve je... Da. Do. Pa nemamo još nikog. Da će da upadne glavna osoba. A znate koja? Jure Pura. Ne znamo. A jebem ti mraz, ne vidiš ništa od traba, jebote. A je od 2 sata voz. A zdaj pa da najdem jaz, kaj je sploh, ko je to Dunaj, Vijen? Gdje si, gospodin, kom se gradi? Pa moram najedit to, pa je to Vijen, to je Linz, ali ka? Nije Linz. Pored Bratislave, prošli put smo imali neku frku, nisi mogao da nađeš. Pa je sve zdaj tuć pet, ne? Ne, pored Bratislave je. Ja, najdem. Jesi? Ja, tako i kakav si rekao, blizu Bratislave sam tako i najdem. Pa kako piše kod tebe? Pa men piše na slovensko... Dunaj. Dunaj, ja. Dunaj. E, pa... Prvo je samo
Evo mene tu. Nemoj da se ponavlja kao neki dan, da ne budem isto znali. Pa ne, pa men tek piše Dunaj. Pa promijeni na engleskinu. Ma ja. Što mena njema? Pa jel znaš engleski? Ne. Ja znam. Pa ne, to iz druge stvari pol ne vem. A to ono, mislim, vaj da znaš gameplay i settings i... Ja, to ja. Sam kar je... Druge stvari pa... Nikakar ne. Druge stvari pa mrznem. Recimo one stvari ko imaš za da si nastaviš volan, pa te varijante, to pa sploh nijem pojma. Pa dobro, to ne radi svaki dan. Pa dobro, mogoć kad i kaj spreminjam pa... Dobro, na slovenskom je, se najdem, pogledam tam ki imate vi napisano pa je. Jeli se, jel sad idemo autoputevima ili mali drumovi vozi? Malim cestama, neće autoput, eventi autoput, dodija. To treba da kaže Dragan, on je organizovao konvoj. Pa vidjet ćemo, momci, vidjet ćemo. A vidiš, jesko sam pršao noter, mene neki autoput. Jer i ovaj vozi, Šabuka kad svima vozi po drumovim malim. Pa da. On ne zna, autoput. Vidjet ćemo. Brutale, Eurotrack je čist druga kupa Ameriktrack. Kad bi tako išli po... Recimo... Po Bosna, Slovenija, Mađarska, Bože, Srbija, dole, Crna Gora, ovako, online. Da, online, znaš. Ej, ti bi mogao Vujo vidjet kakve ceste su, kanske ceste su u Ameriki, ej. Znam ja kakve su američke ceste, ja sam vozio ovaj, krekanu verziju. Mi smo danas začeli to ščile to furala, tam je one stranske ceste. Jer ti išća gore više onoga kako se zove, jel, grada, on je denski, pa imaš ono, ja nije baš uska cesta, ali je zajedna, tako je u Vinkona, čudo jedno. To je najbolj, pa one stranske ceste. Ona gore gdje ona stijene, pa s njena strana ti je stijena. Ja, Oregon, pa tam gor. Sve ćemo mi, momci, da vozimo. Ja ne vem. Šta god? Mislim da ima telekaj. Kude ćemo? Doma Rikvert, stuk je uklopljen. Ja nemam uklopljen Rikvert, meni je u A7. U Sternoj. Chile. Ne, Dragan. Onaj ko je sa leve strane, ko je taj sa leve strane? Dragan kamionđa. Ja sam ovdje. Dragan je. Daj Rikvert. Ti imaš Rikvert u klople. Aj, izvinite. Jebe. Ne mora sada me bijet. Ješće čujem ta Rikvert, ja skr kliknem ono za igrca. Da gre igrca pa da neće čujem Rikvert. Aha. Jel vozimo ili čekamo još? Ja ne vem. Pa ne znam da vam čekamo slobu, a? Pa hoćem čekat nam. Aha. A koliko imaš ti? Koliko imam? Aj. Pa dobro, što ćeš ti to? No, treba 40. E, pa onda ćeš još brže. Nemo. Zdaj si ti slobodan dobu Vujo, ta bolezn. Ono bolezn, da... Daj ti rabiš da prideš, da čakamo, prej smo Vujo ta čakali. Zdaj na tebe šla ta bolezn. Hahahaha.
Pa ne morate mene da čekate, ja sam u Beču svako. U Beču pa nije. Ja? Ki? Pa uživo nije u Beču, ali virtualno nije još. Jo ljudi moji, ljudi moji, ćemo da nas... Ajde mi da krenemo pa da se nađemo negdje sa slobom. Ja sam po sebo mogo prazn pelet. A tu je Boski, ja mislio Boski da nam kasnije je. Mo koki? Pa nemoj. Eto ga. Pa tu sam ja, tu sam ja, ne idem ja nikuda. Svi smo tule. Vozimo eventu. Sada vozimo? Event. Ma ben. Nećemo, nećemo. A ne, eventa ni već, ti ste konec. Nema tu beđu event. Nema eventa. Monti, spremite se vi da uđete u posao. Da možemo mi već rađimo pa da vidimo gdje će da prolazimo, da se nađemo sa slobom. A ja, veš kao, pa se lahko recimo... A ja sam, se zavisi kuće ćemo ići. Laži, ajde, momci, ulazite na poslove za 3-4 sat. Negdje u Francusku. Da, u Francusku negdje ćemo ići, no. Ajmo... Sada sam bio. Ajmo... Kak je Frankfurt, pa gremo ti u Franciju. Evo, ne, Havre! A nije, imate... to je ružna prikolica, ko što vi kažete. Ali imate, ali imate nešto za Kalmar. Kalmar, čekaj da vidimo. Da, imam ja li... za Kalmar. Imam. Jel ima i duple prikolice? A nemaš odavde ne. Duple, nemaš odavde duple. Ne. Jedna možeš uzeti duplo je gore iz... Ono je gore. Imam Kalmar, da. Carfior. Jeste. Da, Carfior, Carfior, da. Neka cvetača. Cvetača, ej, cvetača, cvetača. Mam jes tut Kalmar. Tile. Ajde. Možemo, žajmo. Ajmo, Tile, ajde. Početak, krećemo. 3, 4, ko preživi pričat će? Ja sam uzeo. Da zapalimo prvu cigaru za početak streama da bude dobar. Ka vozimo po stranskih cestah, al... Je da, kako ti da vozimo? Stranske ceste, stranske. I onda ne moram da menjam, ja imam već na stranske ceste. A ja sam uzeo. I ja isto mi ima na Francko. Jes pa moram se promijeniti. A vadne ceste. Jo. 14 km. Aha. A dobro, i ovo se računa u kilometrima na Traksbuku, znaš? Da. Jo. Meni nešto Traksbuk neće da radi, moram to da vidim, sad nisam mogao da se zajebao, oko toga neće mi uđe. Na šta moraš napraviti? Ponovno ga, znači isključit ga, znači deinstalirati i ponovno ga instalirati. To meni zna bio raditi, isto tako. Ma ne mogu sad da se zajebao oko toga. Ma kasnije. Nemoj sad. Sej drugači ti ni muz da preko tega greš noter. Drugači ni muz da greš ti preko tega. A mora ako... Ako recimo da mu začne one kao kilometre. Ne mora stvari. Ne, ni treba. U svakom primjeru ti zazna. Tu će ti preko njega ne greš. Pa ja. Kako ja kad ne ulazim preko Traksbuka u igricu, neće da mi uči ta igricu. Ovaj kilometre mi ne upisuje. Ja ti hore, meni ih skos piše. Pa ne hodim preko njega. Pa ja.
Jes po njega ne krenem. Pa ne hodim preko njega nut. Valjao bi otići na truckbook da vidim, da vidim jer mi je začinao one kilometre od sinoć. Veš da ti ih je, i tak ti ih zaznao svakom u primjeru. Da, ali znam oni kasni. Ne pokažem ih čak odmah. Meni ih tako i pokaže kekar zaključim. A pa ja je vucem Schwarz Millerovu prikolicu. Meni tako i kekar zaključim. Kekar zaključim tako i mi pokaže. Da ja sam svi kako mi se ugasio kamion, zato što sam nago zakočio i odmah je ugasio. Pa meni se je tam i servisa ven je gas kr pobralo. Tako i servisa ven mi je gas pobralo, nisam sploh mogu. To je tu iza me, ne vidim, mojte me zakačiti, jebem ti. Ček, ko je tu? Meni u svakmu primjeru zazna, tako da jes ne hodim preko tega. No. Ja, zato što imaš sve kasni radijek pokretač pa si tako naštima. E to, 28 kamiona, jebem. Ne, jes nisam nič naredio, jes te kakar sam... Ajde, ko se zakopčava, ajde, oči više zakopčat. Kakar sam naštimo, tek mam naštimano i to je to. No je, Bog te tamo ne zakopčat cilje, Bog te mi stane i ne vidi. Ne vidim od njega, nema šans. Kak ne vidiš, Marija, pa ja maš pegle. Nije, cilje namjerno stane ovdje iz plemena i ne vidimo njegov prikaz da smo tam šta. Nešto zajebava chat. A, to je džubro isto meo da ga je chat zajebava. YouTube nešto malo zajebava. To ne samo tebi, Dragan, to svima zajebava, znači svima. Jesi to posao? Što bi me zajebavao chat? Ništa ne mogu da vidim. A veš ka, oni neki delaju na tem programu. E, ljudi. E, slobo. Gdje ste uzeli posao? Za Kalmar, ali imaš nešto? Bile, mora da pohvalimo Alberta javno. Skutera mora da pohvalimo javno. Pa što bre? Pa zato što si ofarbo svoj kamion, a nisi iz naše firme, u našu boju si ofarbo. Hvala na tome. Jebi ga, žrtvovao sam se, šta da radim? Hvala na povjerenju. Osvojio si mandat na 4 godine. Evo, šabuka te bo... Imaš imunitet. Eto, dobro si imunitet 4 godine. A dobro, ko šabuke nema boje kamiona. Pa seglik zaradi tega šabuka te bo pa za drotu. Ne, on ima onu žutu boju. A dobro, na player tagu, ali za kamione nema boju. To može da bude bilo kakav boj. Čaki, kdo še vozi za šabuko? Ja sam jednom vozio s njime u konvoju, baš nam kamionu lik bugno. I ja sam imam na kamionu onu mačku, na Volvo, znaš, mačku. I vidite šabuka, kako ti to bojaš, šta to nemaš neku mačku, e pa divna mačka je. Hvala na lajku, ko je to lajko? A ja, tuk je sam skuter, ja i šabuka, jes pa gledam ti kjeri šta. Čekaj, ne vidim ko je lajkovo, jer me stream zajebava, ne vidim ni koliko gledaš. Ta chat me znači stvarno zajebava. Ko je lajkovo, opet mi ne radi chat, ja ne znam šta je ovo. Ono, troben je teko malo pre drugi. Znači, ne mogu da verujem što me zajebali. Aha. Čekaj ga da vidim i ja. A od te malo... Ja ulazimo? Samo malo ja da sredim, ovo nešto me zajebava, brate. Evo ti lajk. Čekaj, stavim da napišem poruku. Dobro. Večer, idemo za nešto.
Kako me zajebava chat, ja ne mogu da verujem. Ajde, Buki, ajde. Gdje ste ljudi? Evo smo još u Vijenu, te krećemo. U firmi. U firmi. Koja? Evo ga, vidimo te na tabli. Te volim još. Boboa, ti našao nešto za Kalmar? Ne. Aj jebi ga. Ajde, reparamo. Ima parica. Koliko imate svi kilometara? 1500 i nešto, a? Ja imam 1500. Ima 1500. Jurija 3, ja 503. 500 eura ili 500 dinara? A ti koliko nešto učeti, jeli? Ja šaljem, čekaj, sad sam postavio. Ajde pošalji da vidim ili radi chat uopšte. Aha. Alaj. 1503 km, asi. Konvoj lagan. Ajde, dođete na kružni tok. Evo, proradio, ali nešto ne vidim ko gleda. Ti ako gledaš meni nešto ne pokazuje ko gleda. Pa refrešaj si. To smo refrešaj. Samo ja gledam. Ja i Doris. Neki. Doris napisa samo ja. Jeste vi kod servis? Pa ja ne vidim ko gleda, ja ne vidim ko gleda. Ne, tu kod firma ovaj e-akres. Ovaj van grada što je. Gremo pa proti servisu. Gremo pa nazaj proti gradu. Ne mogu ladno da vidim ko gleda, nešto chat zajebava, ne znaš samo. Da vidim van grada. Piše samo ja, da ja koristim kao. Ajde tako. To ti možda preko puta. Mi smo ven grada, ti si pa u mjest, noter u gradu. Ide te prema prema. To sam znači bot ne zajebava. Ili morate zajebava sam YouTube. Mi gremo proti noter, proti mimo garaže. A ste ubijen još? Ja, smo še tu, ja. Ampak proti garaži se bomo pelali, tek da gremo mimo Euro Goldes. Tu mimi se pelamo. Ma ne mogu sad. Jasno kod servis. Ne, sad se nema ko. Servis, a ti pa prit tuki dol ko je Euro Goldes. Ja, da se ne zajebalo što. Na tega krožnega prit. Ajde, možemo gledati. A sad će bija na kružni. E pa, Tuki nas počaki da mi štartamo u Tuki. Šta sad to ima? Aj, možda i krenemo, ajde. Ajde, Boski, kreći. Jo. Čekaj, volu dok se zalaufa. Opa, ovaj vozi kroner pisao, vidi. Aj, čine! Aj, čine! Mi je dao kem mikrofon na tih. Vuja će da ne jebe. Ozbiljno. Svaki dan ima probleme. Svaki dan. E, nemam volju ovako da streamam, brate, nikakvu volju. Sad mi zajebava chat. O, evo ga soba. Ama neka prikolica. Sam ne vem za kam. Pa blizu Kalmara nešto. Imaš za Vaxio ili tako nešto? Ja sam uzio za tamo. Aha, Vaxio, dobro, to je tek blizu. Ja, da, ja vozim tamo. Aha, mi gremo pa za Kalmar. A nisam ja... Pobi mogo ti jedit prvi.
pa da se za tabo pelamo. A nek. Da boš recimo povedal, ki tebe pela, a te pela po drugi strani, ali te pela čist drugač. Ali moraš tukaj lezej, da se zavija, ali greš na... Kako? Pravim, če greš tukaj za... A, vidi ga namerno, glevo. Bude mi ti. Za... Bratislava. Da kreneš tukaj na kržišću. A niko nije vidio što mi radi ovaj. Namerno ovdje krenuo da skreće i namerno se čovjek zaustavio na sred puta. Sam ga vidio jako... Može je slučajno. Sam vidio jako se je prpelo, sam mi ja smo se prej otpalala, nisam vidio da bo krenuo. Tada za Bratislava. Aha, okej. Okay. A si naštimo one danske... Slobodan. Ne. E, to si naštimi stranske ceste. A pa dobar, sve će se boš za nami pelo. Da se bo za nami pelo je tek u redu. Pet mama temo tuki. Znači ile, vozma sam po temi, neć po svetle. A mi ja dva vozma sam po temi. Same noćne dilama. Da. A mrzim noći da vozim, znači mrzim. Pa se jes tut. Sam, dober, Eurotrack. Eurotrack je še malo bolj kukr tok da se vidi kej. A Amerik trak da voziš, po noć, nič ne vidiš. Ne, prikolice ne vidiš prikirat, nič ne vidiš. A veš kaka tema? Dobene lučiti ne pomagajo, pa ne nič. Ornik tema. Res ona prava tema. Čist nič ne vidiš. Idemo, imamo jednog u susretu, pazite se. Ne prolazi tu suprotnu traku. Ja sam čez zaritio tuke čilet. Himao. Parkolicom u polubu. Kako se tu sploh vozimo, sedmite. Propisima. E dobro, jes na 70, štimo. Ili meni piše Balkan Trans Company? Mhm. Pošto kad stisnem tab, onda mi pokaže Slobotran. Slobočake. A pre toga ti piše Balkan Trans? Aha. Nisam vidio. Opet bi ostane pališ cigare. A? Morem. A, ljudi, ja ću moji da isključim stream. Da? Ne radi mi chat uopšte. Ja, tek je meo, tu je meo isto džubre tak problem. Zato on ni streamo, ker mu chat ni delo. Či uopšte ne radi. Oni... Sa ne uzima 90. Oni imaju neki problem. Stavite tu negde sa strane, ja da isključim moj stream. Ne mogu da streamam... Ja kam se naj postavimo, če se nimamo kam? A kad... Čim bude neko mjesto onda? Ne, ovako ništa, neko možda... Ima već 3 lajka, ne znam ni ko je lajko, brat. Ne mogu da vidim ko je lajko. Ja lajko ti je Vujo. Znam da je Vuja, ali...
A oni dva lajka ostale ne znam koje. A vidi ti bi ošte ne vidi kako radi stream. Mhm. Da li laga i to? Neko laga odmah ću da ga isključim, ne vredi sve mi uključeno, to ne mogu da... To je vako... pravo Vuja, pravo! Pogotovo ovo, sad veče tu, najgori internet. Aha Vujo, još od tam mi nas papela teko krok. Pa ja sam otišao pravo, samo. A ste rekli gdje stajemo, ja rekao da stanem u garažu. A ja? Ma dobar. Sile, pa kako si ti? Što si nam se učutao tako? Da nešto muči. Kaži slobodno. Ajde ti Bjoštene, ali vidiš, a si ušao da vidiš stream kakav je? Jo. Kako se čini? Pa dobar je, nič ne šteka. Ja čujem lepo. Ček da se čisnač ne šteka, recimo. A moj desi po neki put, a? Ajde, ajde čekaj. Ajde vozite pa da vidim kako će, sad će bi još malo da gleda stream pa da vidim kako će da mi radi. Ako bude lago i to puno, onda ću da ga isključim. Ko, ko laga? Pa ne znam, doktor. Mene je dobar film kao tebi, Dragan, još te laga, Da, sad ti na 50 je ping. Pa da, kači mi sad i ping. E, ali nešto, probaj si nešto isključiti, ne znam koliko imaš, što imaš uključiti na Wi-Fi uređaja. Pa imam dosta šta isključeno na Wi-Fi. Pa poisključuj. Aj sad ćemo ovdje neće stvari. A? Ne, drugač ti lepo, lepo ti dela, nič ti ne šteka. Ali njemu malo mu raste mu pink i to dobro. Znači, možda poblizu, znaš, blizu jednog drugoga, onda mu skoči pink, vidim ja, jer ja sam otraga pa vidim šta je. Dobar, meni zdele pink ne skače, neće ko gledam YouTube. Ne, ne, zato sam ja otraga, jer za svaki slučaj može i meni zalagati. Izgleda da je to malo dosta servera. Drugači ti moguće... lepo dela, tako da ti ne dobenga problema, nič ti ne šteka. Pa evo, ni meni, evo ja sam, evo baš sam iza slobe, pa ni meni ne šteka, vidim. Ne laga ni ništa. Idi napred, cijele. Trijeset... Kaga si? Idi, cijelo. 30 ti napisali, pač Vujo pa Doris. Ali meni ne otvara ovdje chat, meni ne otvara se chat ovdje. Ja jesam. Zato što jer ti nisi morao se naštiti na onoga bota da ti pokazuje recimo... Ma pokazuje mi, zadnji put mi sve pokazalo, sad mi ne pokazuje, vi ste napisali, to Vuja napisao, ništa ne vidim, ništa mi nije stigao da je Vuja napisao. Zdaj mi skače pink. Zato što i gledaš možda live stream. Ajde, parkirajte se tu sa strane, to da isključim stream, neću da radim stream. Dok ne se ne postavite. A radi stream, ajde. Još na autoputu. Pa nemoj prekidat stream, nemoj prekidati, ajde možda nakupiš gledalca, pusti. Pa ništa ne vidim. Znam da ne vidiš, a jevi ga. Dobar, gleda, tek sam dva sta napisana na temu, da dva gledata. Pa čak i piše Čile da se ništa ni ne razume. Čekaj, ka, ja, Čile je rekao da se neč ne, se pač neč ne zastop. Ma gas.